Pa da, mi smo ovim amandmanom samo pokazali doslednost u odnosu na amandmane koje smo podneli, a koji se tiču ovog novog ministarstva za evropske integracije. I onda je po logici stvari potrebno da u svim odredbama gde se pominju te reči, tražimo da se to briše. Ja moram da vam skrenem pažnju da osnivanje ovakvog ministarstva može da se protumači kao pogrešna stvar u pogrešno vreme i na pogrešno mesto. Mislim da je ovo zakasnelo, da više nije in, da nije više moderno. Britanci su rekli šta su rekli, videli ste i sami, ima puno država koje nisu u Evropskoj uniji, Rusija, Belorusija, Norveška, Norveška je ipak razvijena država, tradicionalno Švajcarska nije tu, Turska je u nekom dugotrajnom, trpnom, tranzicionom stanju već 40 godina, oni putuju, ali od tog puta očigledno nema ništa. I vidite i sami, ovaj prostor bivše SFRJ poprilično nije integrisan i nikada neće biti integrisan. I ako svi znamo da od ovog posla nema ništa, nema potrebe da trošite snage, a ja sam čuo, negde sam pročitao da 3000 državnih službenika uključeno u ovaj proces prepisivanja hrvatskih ovih propisa, poglavlja, navodno ide se tamo nešto se razgovara, nepotrebno se troši emocija, nepotrebno se troše pare, a od Evropske unije teško da možemo da dobijemo neku korist, obzirom da nam otimaju Kosovo i Metohiju, da su najavili i Vojvodinu, ako ne ovako, onda kroz kupovinu zemljišta, a budite uvereni kao evrofanatici, na kraju će demokrate da se izvuku iz tog procesa i sva beda ima da padne na vas, a vi ni krivi ni dužni. Krivi i dužni samo što volite vlast.